Sad to želim da vidim na svakoj utakmici. Plan postoji, utakmice, i onda se dešavaju te stvari da se apsolutno ne poštuje plan i da ono što ja volim da kažem da pojedinci igraju privatnu utakmicu. Ne razmišljaju timu, e to je onda razlog da neko bude zamenjen. Najvažniji razlog uvek. Da vodiš računa o timskoj igri, inače ja nikad nisam menjao za neke normalne greške koji su sastavni deo košarke, a pogotovo mlađi igrači. Sve obrnuto. Međutim, ako bilo koji igrač, uopšte nije bitno, ja tu podelu mladi, stari, to je već onako, što kaže, izlizano. Postoje dobri i loši igrači. Oni koji su dobri, onda se uzme ova statistika i pogleda se i kaže, kad je on bio na terenu, na primjer danas, ovaj, kako se zove, Trifunović, sa njim su imali plus 25. Tako. Kad je bio Aleksa Vramović, njim su plus 24. I sad može da se pogleda i onda se uđe i vidi se ko je imao minus i kako je za njegovo vreme šta se dešava na utakmici. Prosto jednostavno. Tako da te stvari ne zavise od mene, to mnogo više zavise od njih samih. A u ovom ritmu, rekao sam, igranje non stop, bit će vremena i prostora za sve, da se ne igraju.